E sad, nema danas dnevnih novina, ali to ne znači da su nam životi prazni. Novinare Televizije Nova, Željko Ejković je gost Televizije Nova. Dobro jutro, dobro jutro, biološka masa. Dobro jutro, donositeljko novog života. Jesmo dobro počeli? Ja mislim da jesmo. Uz Božiju pomoć da krenemo da prelistavamo ovo ništa. Ali nije ništa. Evo, biološka masa, donositeljka novog života. 3 sata je čovek čitao svoje... Mnogo je bilo lepo. Ekspoze. E, to sam htjela. Dakle, šta je ono što bi izdvojio kao naš? Šta je htio da nam kaže Vučević? Imao je važan zadatak, a to je da ne traje duže nego, na primjer, kad je Vučić imao ekspoze. I nije. I nije, to je bitno. Ne sme da nadmaši svoga šefa. I to je sve bio jedan spisak lepih želja vlade koju bih ja nazvao vladom bez portfelja. Jer ova vlada će, kao i sve ove prethodne, imati tu neke ljude koji će uzimati neke pare, ima ih čak i više, ima ih više i bez portfelja, zaista. A vlada će i dalje samo jedan čovek. Tako da ne vidim da je bitno uopšte šta je tu juče rečeno. To je zaista bio spisak nekakvih radikalskih lepih želja. Od toga da, ne znam, više nemamo more. Meni je bila zanimljiva ta... stvarno jedna crtica mala u svemu, a to je da smo mi sad veliki uvoznik ribe, ali imamo odličan potencijal da postanemo veliki izvoznik ribe. I onda mi je palo na pamet da je možda sledeći projekat da pravimo more. Jer juče smo videli ovo kad se polagao kamen temelja za nacionalni stadion, onda je predsednik bio dosta iznenađen da kad sipate vodu na zemlju, nastane blato. Jel? Pa da, i onda su se zaglavili. I međutim, to je stvarno dobar put ka tome da napravimo more, jer to je... sljedeći korak, valjda. Dakle, imamo tu Panonsku niziju. Tu bi se rešili i brojni problemi. Dakle, ako Vojvodinu potopite, neće više biti tamo onih što smetaju. Tako je, neće se, nema separatista više, kako će more da se ocepi. A i bilo je more već. A i bilo je već, dakle, samo treba to vratiti kako je bilo i to je to. Dakle, i bilo bi zaista dosadno u tom smislu, pošto idemo uporno unazad, da se konačno vratimo u to neko doba kad je tu bilo i more. Nema već samo da ovaj srednji vek premotamo. E, dobro. E sad... da se ozbiljim. Pa ne, nije. Ja mislim da je tvoja analiza dosta ozbiljna, sem tog dela oko ribe, ali to ćemo možda dobiti pojašnjenje. Ali mimo toga, dakle, gledalo se juče šta će reći, slušalo se, 3 sata trajalo, ali ideja je bila i da se predstavi kuda mi idemo, šta ćemo sa tom spoljnom politikom. Kad si video imena ministara, šta ti je taj izbor najboljih među nama reka? Čitao sam jutros na putu do ovde njihove biografije. Neke od njih su impresivne, poput biografije ministarke Đurđević-Stamenkovski, koja doslovno zvuči rodila se, završila školu i postala ministarka. Dakle, to je ceo život. Nema prethodnih nekih radnih mesta osim u politici. I manje više je takav dobar deo vlade. Mislim da je malo preterivanje sa ovim, je li ovo ruska vlada? Ona nije, zato što ti ruski kadrovi nisu na nekim mestima na kojima mogu nešto bitno da urade. Ali ih ima koliko? Ima ih, ohoho, mislim, ima verovatno... Ako bismo brojali jedne... Ima verovatno i onih za koje ne znamo da su ruski kadrovi. To jeste pomalo šamar onome ko je gledao gore sa galerije i ko se prilično trudi da pomogne ovoj vlasti, mislim, na američkog ambasadora, koji je zaista mnogo uradio za vlast Aleksandra Vučića, ali evo, vraća mu se tako što sada se Vulin vraća u vladu, dok to je čovjek koji je pod američkim sankcijama. Ne mislim ja da nama treba ambasadori da prave vlade, ali mislim da treba da znamo kuda idemo i to je ono što mi ne znamo. I sad, i sa ovim sastavom vlade? Pa ne znamo. Sa Markom Đurićem na čelu i kao prvim zamenikom, to jest zamenikom premijera, reklo bi se, sad je to zaokret, jer Marko Đurić, može da se kaže da je on zapadni čovjek? Pa kao neki kažu da može, ali meni taj... Ne mogu o Marku Đuriću. O, iznervirat ću se. Dakle, neki dan sam komentarisao situaciju da mi u UN-u trenutno, gde se borimo, jel, neka protiv
rezolucije o Srebrenici, mi nemamo trenutno ambasadora, a onog kojeg smo imali, kojeg smo izgleda na svu sreću vratili, taj čovek je bez ikakvog diplomatskog znanja, ozbiljnog iskustva, taj čovek izgleda kao da spava u odelu u kojem se pojavljuje u UN-u, zove se Nemanja Stevanović, on je sad valjda povučen. Mi smo, na primjer, u tom UN-u na nivou otpravnika poslova u trenutku kad se tu kao nešto ozbiljno borimo. Dakle, diplomatija već upropašćena, sada dobija čoveka za kojeg ne verujem da ima kapacitet da je opravi. Ako ćemo već o Marku Đuriću. Ali gde idemo, ne znamo gde idemo. Hoćemo u Evropu, ali nećemo u Evropu. Pa. Nismo eurofanatici, ali nismo ni euroskeptici. Mi nismo... Evropske integracije, da, ali stalno su tu neki novi zahtevi. Pojačati prisustvo na području Azije i Južne Afrike i Amerike. To je saradnja s Kinom, u najboljem interesu Amerika, sve tu. Ovo za Evropsku uniju, da su tu stalno neki novi zahtevi, to je laž. Zahtevi se nisu nikad menjali. Nama su problem zahtevi koje nikad nećemo moći da ispunimo sa ovom vlašću, a to su poglavlja koje se tiču vladavine prava. Nije ovde problem ni poglavlje 35 o Kosovu, nije ovde problem ni usklađivanje spoljne politike i to bismo uskladili, problem je vladavina prava. Mi sa ovakvom vlašću nećemo otići u Evropsku uniju, jer zamislite da uđete u Evropsku uniju, da vam se desi ono što se desilo Hrvatima, da dođe tamo neka Laura Kovesi pa da kaže aha, kako ste vi trošili ove naše pare i da nekog ministra uhapsi. To ova vlast ne može da zamisli. Dobro, bilo je juče reči i o tome. Upravo kada se govorilo o borbi protiv kriminala, Borislav Novaković izašao ispred. Borislav Novaković je živopisan koji uvek, ali verujem da je tu u pravu. Zaista mi imamo premijera koji je i to smo svi mogli da vidimo te fotografije gde on prima neke kriminalce, gde se sa... Mislim, sad će ovo biti, ne znam, napad na porodicu, ali nije napad na bilo koga kad objaviš ono što se zaista desilo. Dakle, u ovoj zemlji vladavine prava nema, u ovoj zemlji, mislim da ova vlada može da pojača te dobre veze sa, ako nešto može da pojača, te dobre veze sa kriminalom. Eto, to je možda neki potencijal, mada jeste zanimljivo što se Ivica Dačić vraća u MUP. Zašto se on vraća u MUP? Ivan Inić ima tekst na portalu Nove. Tekst se zove Gašić mnogo zna, ali u tom smislu kaže Ninić, sad njega da citiram, da on nije baš siguran da je razgovor između Vučića i Dačića glasio tako što ga Dačić moli da bude u MUP-u, već da je, da skratim, zapravo Dačić najsigurnije rešenje za Vučića, jer će ovako ministarstvo ostati u Vučićim rukama, Dačić se polako tone u blato. Verujem da je Ninić tu u pravu. Dakle, neće Dačić tu imati neku moć. Imali smo skandalozan period ministrovanja Bratislava Gašića. Podsjetio bih samo na ovaj poslednji slučaj, a to je da mi meseci nešto dana kasnije ne znamo šta se dogodilo sa dvugodišnjom devojčicom koja je nestala u Boru, ali zato znamo da su policajci ubili čoveka. U istrazi koju je Bratislav Gašić praktično direktno vodio, jer mi nemamo ministra policije, mi nemamo nikakav sistem odlučivanja u policiji. Dakle, on je bio tamo, bio je u MUP-ovoj vili iznad moje vikendice na Dubašnici i odatle vodio celu stvar neko vreme i oni su ubili čoveka. Taj čovek nije podneo ostavku. Sad odlazi da bude ministar odbrane. To što odlazi da bude ministar odbrane, da li je to naknada za ćutanje, ako je tačno ovo što Ninić kaže, Gašić mnogo zna, da podsjetimo, Gašić je bio ministar odbrane. Vratio se na mesto, da kažem, zločina, gde novinarke pleče. Bratislav Gašić je ostavlja leševe iza sebe u ministarstvima koje je vodio. Dakle, sada u MUP-u ostavlja leš čoveka kojeg su policajci ubili. Kada je bio ministar odbrane, ostavio je 7 tela ljudi stradalih u helikopteru. Pritom, sećamo se svi te nesreće. Ja sam tad radio ovaj tvoj posao, vodio jutarnji program na Studio B, radio tog jutra kad se to desilo. Znam kome je zvao iz tadašnjeg ministarstva odbrane da traži da se ne govori ili da traži da se govori nešto. Znamo svi kako je Bratislav Gašić tu nesreću pokušavao da zataška
I zaista je skandalozno što je taj čovjek bilo šta, ali očigledno da ako ima neki, ako ima neko objašnjenje zašto je taj čovjek to, možda stvarno mnogo zna. Mnogo zna. Onda idemo dalje. Kad se kaže nije bitno ko je drži koji resor, pa da li je tako? Kad se, obično se kaže sve je u rukama jednog čoveka. Evo, gledali smo sinoć poljoprivrednike, to je pretprošle noći. U pola noći su izašli da se pobune protiv izbora Martinovića. Ne znam što. Što? Pa mislim, čovjek je tako uspešno sredio biračke spiskove, na primjer, pa što sad ne bi sredio poljoprivredu. Mislim, to je slično. Orao je po jednom, orat će i po drugom. Dakle, a žena koja je sad stavljena da sređuje biračke spiskove? Ko je? E, to te vidim. Dakle, da li ti je interesantna ta zasluge? Dva nova imena? To je ona Žarić, jel, i Mesarević, koja će se baviti da, privredom. Da, ali dobro, za privredu nam stvarno nije bitno. Evo, do sad smo imali, kako se zvao dosadašnji ministar privrede? Pa bio je Basta, ali posle Baste... Slobodan Cvetković. Da, eto, dakle, mi ne znamo, ja sam ovih dana morao da naučim, jer sam se bavio sastavom nove vlade, nismo znali kako se zove. Sad smo umjesto ministra za kojeg nismo znali kako se zove, sad smo dobili ministarku za koju ne znamo ko je. A pre Baste kako se zvala? A, simpatična direktorka prve petoletke iz Trstenika. Ali to nam govori. Zašto? Zato što ako se ova vlada pežorativno naziva Expo vladom, zaista će milijarde proći kroz ove 4 godine. Ministarstvo privrede bi trebalo da bude neko ko ili Siniša Mali dovoljno kompetentan. Sve to Siniša. Ali zaista to je... Dakle, mi imamo državu svedenu na onako... osnove, dakle, sve vodi jedan čovek, osim financija, tu mu pomaže još jedan, ima jedan što mu pomaže za policiju, jedan što mu pomaže za vojsku, to je to. Dakle, jesam pristalica ove škole da nije bitno ko je šta, ti ljudi su samo tu da se uhlebe, da uzmu koji dinar. Ima po neki stvari koje mi govore da, ne znam ko je to juče u Skupštini rekao, da je ovo poslednja vlada SNS-a, na primjer, pojavljivanje Darka Glišića u vladi. On je, za javno laganje. On je, da, on je zaista dobar partijski vojnik. Ne znam da je iko odan Aleksandru Vučiću kao on. I valjda je sad došlo vreme kao i Darko nije mogao ništa do sad da mnogo tu ima neku bitnu funkciju, moć, da se uhlebi, da zaradi. Pa ajde, dajmo sad da dobije. Dakle, to možda sluti da je ovo kraj. Ali... A da li kraj, šta je kraj za medije? Ajde ovako, novi ministar informisanja, kako ti to deluje? Da damo čoveku šansu ili da računamo da odosmo u istoriju? Mislim, slobodni mediji... Odosmo u istoriju. Mislim, ovo možda jeste, to mislim da je Sloba Georgijev rekao, da je vlada za Jasenovac. Dakle, imamo Nikolu Selakovića na mestu ministra kulture, imamo istoričara na mestu ministra informisanja. Ja verujem da će sad se ova vlada, između ostalog, će zadatak biti da nas dodatno vraća u prošlost i da nam priča o tim, o Jasenovcu ili o srpskim stradanjima i to. Ne na jedan način na koji bi trebalo da se odnosimo prema sopstvenim žrtvama, nego na način kojim se te žrtve omalovažavaju i zaista se, mislim, mi nemamo spomenike žrtvama iz 90-ih, ali imamo Simu Spasića. Dakle, kao hodajući spomenik, ne znam, nestalima sa Kosova. Imali smo, sećaš se toga, one čaršave ispred Skupštine. Tu su bili kao nestali, ubijeni. Dakle, to je jedan kič odnos prema istoriji. Ali dobro, imat ćemo nacionalni stadion. Da preskočimo na sljedeće pitanje, jer stvarno jeste zanimljivo. Nacionalni stadion, to je nešto čime si se bavio u vašem dnevniku, čini mi se sa specijalnom dozom onako uživanja ili uživljavanja. To mi je stvarno jedna od omiljenih tema. Jer... I šta je ono, dok dođemo do Blata, šta je ono što do sada znamo? Da se godinama planira, znamo i cenu koja godinama raste. Cena je rasla, ako se dobro sećam, sa nekih 300 i nešto miliona evra do sada 900 miliona. Što znači, dok bude izgrađen, bit će to 1,5 milijarde, na primjer, za stadion. I zanimljivo mi je da predsjednik juče uporno ponavlja da je to treći stadion po lepoti. Ja ne znam, evo, je li ima neko takmičenje, izbor za mistera univerzuma stadiona. Dakle, kako sad mi ocenjujemo, ovaj je naš baš treći. Pa što nije
drugi, četvrti, ili ima neka rang lista, ima neka komisija za to, ne. I još kaže predsjednik, mi smo gledali ove ostale stadione, naš je tu baš treći. Pa dobro, duše, postoji ovi u Španiji koji je... koji je isti, je samo što koštao koliko, 200 miliona? Tako je, dakle, naš nije, stvarno možda jeste treći po lepoti, ne znam ko će to da utvrdi, ali je prvi po ceni i to je najvažnije. Pritom, dakle, ta cena je toliko abnormalna kao da, ne znam, gradite taj stadion na okeanu ili na vrhu Kilimandžara ili tako negde, gradite ga. Ja sam tamo pre 3 godine radio neki prilog i skakao iz kukuruza. Dakle, to je jedna ravnica gde vi sad tu nasipate i gradite stadion. Juče je to stvarno bilo urnebesno. Mnogo mi je žao što nisam radio. Pa krešendo je bio taj sa autobusom zagledljenim u blatu. Mene to sve podseća na Domanovićevog vođu. Dakle, ako se sećaš, tu ljudi koji su nesrećni svojim životom na mestu gde jesu izaberu slučajno slepog čoveka da ih vodi i on ih vodi tako što zaglavljuju neka trnja, padaju u jaruge, na kraju ostane njih troje i onda shvate da on zapravo i ne zna kud ide. I to je stvarno juče izgledalo kao vrhunac svega ovoga što mi ne znamo kud idemo u svemu. Dakle, predsjednik, čitav državni vrh se zaglave u blatu. U živom pensu. Ja mislim da su se zaglavili zapravo u pesku. To mi ima više logike. Jer se tamo nasipa pesak. Dakle, da se ukopali u pesak. Stvarno je logičnije. Ali opet, ako predsjednik kaže da se... Zalivalo. Zalivalo se vodom i ne vredi. Opet smo se zaglavili u blatu. Naime, da objasnimo, blato se dobija tako što se zemlja zalije vodom. Zaista, vrhunac besmisla... Ti nisi bio juče tamo, nisam, da kažemo, da ponovimo Mnogo to. Mnogo mi je teško da, zbog toga. Ali, gledao sam prenos uživo, jedan sam shvatio u nekom trenutku što on priča s Gocom Uzelac i dalje, a autobus stoji što ne siđu. I onda shvatiš da dolazi buldožer. To se sve vidi, samo ako gledaš pažljivo, koji pokušava tu valjda da ih iskopa, pa ne može da ih iskopa. Pa Pink onda na jednu, hop, izađe iz prenosa, nastavljaju nacionalni dnevnik koji je počeo pre 40 minuta i kad se vrate, oni su u drugom autobusu već. Dakle, taj prelazak iz autobusa u autobus se nije desio u živom prenosu. Baš mi je žao što nisam bio tamo. I sve se to dešava, dakle, i ovo u Skupštini i ovo u blatu na praznik, dan kada bi ljudi trebalo da budu sa svojim porodicama, da... Da, ali mislim da je to... ne znam da li je svesno. Nisam siguran da imaju plan, ali jeste deo jednog obezvređivanja svega što se ovoj vlasti ne sviđa. Dakle, šta sad tu praznik rada, šta prava radnika, šta 7 sati da se radi dnevno kad može 14, šta 4 sati nedeljno, i to je malo, 26 to tek ne da ne govorimo. Dakle, takvi praznici nisu bitni, plus imamo to jedno jačanje ovih što su nedavno otkrili religiju, pa onda govore, ne možete sada roštiljate zato što je, ne znam, velika sreda ili je veliki četvrtak ili šta je. Dakle, mi zaista imamo obezvređivanje svega onoga što je nekad bilo makar simbol da se u ovoj zemlji neki ljudi bore za ravnopravnost, za svoja prava, za to. To je ukinuto. Pa, ukinuto je biološka masa, nisam sigurna da ima neka prava. I na kraju sve završi u blatu. Ali zato donositeljke novih života imaju sva prava. Biološke mase. Tako je, donositeljke novih života, biološke mase. Tako, nema razloga za brigu, sve je pod kontrolom. Šta radiš danas? Danas ne radim, takođe ustao sam samo zbog tebe. Kao normalni ljudi imaš praznik. Hvala ti, najlepše baš zato što si došao u novi dan. Hvala za gostoprimstvo. Uvek Željko Veljković je bio gost televizije N1.